Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz deljivosti polinoma. Imamo neki polinom p od x koji je deljiv sa polinomom q od x. Taj naš polinom p od x ima neke svoje koeficijente a, b i c. Potrebno je da nađemo kolika je vrednost tih koeficijenata a, b i c i da rešimo kolika je vrednost ovog izraza a na kvadrat minus b na kvadrat plus c na kvadrat. Dakle, po tekstu zadatka imamo polinom p od x koji može da se podeli sa polinomom q od x. Hajmo malo da uprostimo ovaj naš polinom q od x. Kako njega možemo da napišemo? Q od x je po tekstu zadatka jednak x na treći minus 3x na kvadrat plus 2x. Hajmo da ga rastavimo na činioce. Ako bacimo pogled ovde na taj polinom, možemo zajedničko da izvučemo ispred zagrade x za sva ta tri člana. I ostaće nam u zagradi x na kvadrat minus 3x plus 2, to je sada dalje jednako x puta x na kvadrat prepišem, a ovo minus 3x mogu da napišem kao minus x minus 2x i plus 2 da prepišemo, to je dalje jednako x puta x na, možemo x na kvadrat i minus x da izvučemo zajedničko ispred zagrade za ta dva člana x, u zagradi će ostati, kada iz x na kvadrat izvučem x, ostaće x, a kada iz x izvučem x, ostaće 1, odnosno minus 1 u ovom slučaju, a iz ova druga dva člana, ovaj minus 2x i plus 2, možemo da izvučemo minus dvojku, kad minus dvojku izvučemo iz minus 2x, ostaće x, a kad minus dvojku izvučemo iz plus 2, ostaće minus 1, to je dalje jednako x puta, ova dva člana u zagradi imaju ovaj zajednički x minus 1, pa ćemo taj činilac da izbacimo ovako ispred zagrade, a u drugoj zagradi ćemo da prepišemo ovaj ostatak. Šta nam je ostalo? Od ovog nam je ostalo x, a od ovog drugog x minus 2, znači bit će x minus 2. Drugim rečima, ja ovaj polinom q od x mogu da napišem rastavljenog na činioce kao x puta x minus 1 puta x minus 2. S obzirom da je polinom p od x deljiv sa polinomom q od x, to znači da će biti ujedno deljiv taj polinom p i sa x minus 1 i sa x minus 2. Dakle, ako je deljiv sa x, to možemo da interpretiramo kao da x jednako nuli, ili ako je deljiv sa x minus 1, možemo da interpretiramo da x jednako 1, odnosno x jednako 2, i ako premenimo na ovaj polinom p od x da je on deljiv sa q od x, odnosno da je deljiv sa x, x minus 1, x minus 2, to bi dalje značilo da će vrednosti tih polinoma, tog polinoma p u ovim tačkama biti jednake nuli. Aj, za početak ću ja da prepišem taj polinom, znači imamo polinom p od x da je jednako x na peti minus 5x na četvrti plus ax na treći minus x na kvadrat plus bx plus c. E sad, uzimamo vrednost tog polinoma u tački 0, zato što smo ovde našli, dakle, x da je jednako nuli. Dakle, svuda gde vidimo x pišemo 0, bit će 0 na peti minus 5 puta 0 na četvrti plus a puta 0 na treći minus 0 na kvadrat plus b puta 0 plus c. To treba da bude jednako nuli jer je taj polinom deljiv sa x. Drugim rečima, ovo sve je jednako nuli, ostaće samo da je c jednako nuli, to nam je prva jednačina koju možemo odmah da koristimo svuda. Sad, s obzirom da ovde imamo x jednako 1, odnosno ovo je x minus 1 u polinomu q od x, a taj polinom q od x deli p od x, to znači da će vrednost polinoma p u tački 1 biti jednaka nuli, znači u ovom našem polinomu svuda gde vidimo x pisat ćemo 1, dakle imat ćemo 1 na 5 minus 5 puta 1 na četvrti plus a puta 1 na treći minus 1 na kvadrat plus b puta 1 plus c treba da bude jednako nuli. 1 na 5 je 1 minus 5 puta 1 na četvrti je 5 plus a puta 1 na treći a minus 1 na kvadrat je 1 plus b puta 1 je b i plus c, a za ovo c smo rekli da je to jednako nuli pa nećemo ni da ga pišemo. Sad malo sredimo ovu jednačinu, znači imat ćemo ovako a plus b, o minus 1 i plus 1 možemo da pokratimo i ostaće nam minus 5, znači a plus b minus 5 da je jednako nuli ili a plus b jednako 5, ako ovo minus 5 prebacimo sa desne strane i promenimo mu znak. Dobili smo i drugu jednačinu i sad treću jednačinu dobijamo tako što znamo da je vrednost
našeg polinoma u tački 2 također jednaka nuli, znači u polinomu svuda gde vidimo x pisat ćemo dvojku, znači to će biti 2 na peti minus 5 puta 2 na četvrti plus a puta 2 na treći minus 2 na kvadrat plus b puta 2 plus c da je jednako nuli. 2 na peti to je 32, dakle 32 minus 5 puta 2 na četvrti 16 plus a puta 2 na treći to je 8a minus 2 na kvadrat to je 4 plus 2b, ovo c smo rekli da je jednako nuli, nećemo pisati, znači to je jednako nuli, odnosno imamo 32 minus 5 puta 16 80 plus 8a minus 4 plus 2b da je jednako nuli. Imamo 8a plus 2b, znači imamo 8a plus 2b minus 80 i minus 4 minus 84 plus 32, to je minus 52, da je jednako nuli, prebacimo ovo 52 sa desne strane, znači 8a plus 2b je jednako 52 i možemo jednačinu da podelimo sa 2, znači imat ćemo 4a plus b da je jednako 26, to je naša treća jednačina. Uzet ćemo ovu jednačinu, ovde drugu i treću, prepisat ćemo jednu ispod druge, rešit ćemo taj sistem, znači a plus b je jednako 5, imat ćemo da je 4a plus b jednako 26. Ovu prvu jednačinu možemo pomnožimo sa minus 1, ajde napisat ću ovde, i kad pomnožimo sa minus 1 dobijemo minus a minus b da je jednako minus 5, a drugu prepišemo 4a plus b jednako 26, jednostavno saberemo te dve jednačine. 4a minus a to će biti 3a, b minus b poništavaju se, dobijamo ovde 26 minus 5, to je 21, znači dobijamo jednakost 3a jednako 21, podelimo sa 3, a će biti jednako 21 podeljeno sa 3, a je jednako 7. Sad kad smo dobili da je jednako 7, zamenimo neku od ove dve jednačine, ajde ova nam je lakša, znači imamo ovde da je a plus b jednako 5, umesto a pišemo sedmicu, dakle 7 plus b je 5, b će biti jednako 5 minus 7, odnosno b će biti jednako minus 2. I dobijamo da je koeficijent b jednako minus 2, u našem zadatku se traži da nađemo koliko je a na kvadrat minus b na kvadrat plus c na kvadrat, to će biti jednako a na kvadrat je 7 na kvadrat minus b na kvadrat je minus 2, pa sve to na kvadrat plus c na kvadrat je 0 na kvadrat. 7 na kvadrat je 49 minus minus 2 na kvadrat je 4 plus 0, dobro, to i nema potreba se piše, dakle dobijemo da je vrednost jednaka 45. To je upravo to što se tražilo u našem zadatku, zaokružujemo odgovor pod e 45. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.